Lepe su vam ove i najlepše na svetu ove naše zastave, ali ih za sekund spustite da vide i ovi ljudi koji su tamo daleko ili nešto da čuju. Poštovana predsednice vlade, uvaženi ministri u vladi, vaša ekscelencijo, gospodine Kamil Hasijev, uvaženi gospodine Kamil Alijev, da pozdravim i vašeg brata Enrula, sina Kenana, Murata, da pozdravim sve ljude koji su danas ovde sa nama, vas predsednike opština, gradonačelnike i Srema i Mačve. I da kažem veliko hvala narodu i građanima Srbije. Gotovo 50 godina je Šabac čekao most, dočekao ga, a o autoputu pričalo se. Bezbroj puta se govorilo o tome kako bi Beograd morao da bude bliže, kako bi Novi Sad morao da bude bliže. I svi su govorili, a u stvari nikada niko ništa preduzimao nije. Od silnih sastanaka, velikih priča, ostalo bi uvek samo mrtvo slovo na papiru, dok vaša i naša generacija nije rešila da stvari uzme u svoje ruke, obezbedi nove fabrike, 500.000 novih radnih mesta i iz toga uspešno finansira izgradnju autoputeva po našoj zemlji. Ovo će za Šabac mnogo da znači. Ovo će da znači sigurnost u investiranju, dolazak novih investicija u Šabac. Ovo će da znači, a verujem da do kraja 24. možemo da završimo brzu saobraćajnicu Šabac-Loznica. Ovaj autoput i brza saobraćajnica do Loznice su nešto što će doneti investitore i dovesti investitore u Loznicu. Veoma važno, i ne samo Loznicu, već i Mali Zvornik, Krupanj, Ljuboviju, čitavo naše Podrinje, pa ako hoćete u značajnoj meri pomoći istočnom delu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ponosan sam zato što ljudi obično pričaju mnogo unapred, a kada analizirate dela koji iza njih ostaju, uglavnom nisu pričljivi. Mi ćemo imati o čemu da govorimo. Da se generacijama hvalimo šta smo sve gradili i šta smo izgradili. Ali to bez vas, građani iz Šapca i okoline, ne bismo mogli nikada da napravimo. Ne bismo mogli nikada da uradimo. Čitave Mačve, Pocerine i Podrinja. Ne bismo mogli, zato što ste bili sa nama i kada smo provodili teške reforme 2014. godine. Zato što ste bili sa svojom državom Srbijom i kada smo imali najteže poplave i kada smo imali migratornu krizu i kada smo imali koronu i kada smo imali ukrajinski rat, odnosno rat na istoku Evrope, na teritoriji Ukrajine, i danas kada imamo na teritoriji Izraela i Palestine sukob, i danas kada imamo velike pritiske hapšenja Srba na Kosovu i Metohiji svakoga dana, maltretiranja našeg naroda, i za to vam beskrajno hvala i što ste znali i kroz teške dane da verujete svom rukovodstvu. Hvala ljudi, nego da ja nastavim da govorim. Da, dakle, hvala za te poljupce, to je Ana za tebe. Da vam kažem. Dobro. Dakle, u svim tim teškim trenucima znali smo da možemo i da moramo da se izborimo i da Srbiju moramo da guramo napred, da lestvicu moramo da podižemo, da moramo da tražimo više od sebe, da želimo više i da samo tako možemo da ostvarimo ciljeve. Bez snova, a šta ćemo da ostvarujemo? Ako ne sanjate snove za svoju zemlju, a šta sanjate? Ako ne planirate da uradite nešto veliko, a šta u stvari hoćete da ostavite iza sebe? Ovo su velike stvari koje menjaju lice naše zemlje.
I zato ćemo nastaviti da sanjamo, ali i snove da ostvarujemo. I zato će sutra i svakome iz Majura, Slepčevića, Duvaništa, Petlovače, Štitara, svakog drugog mesta do Lipničkog Šora i Loznice, i Drenovca, znao sam, i ovamo do Vitlojevca i Grabovaca, znam, pa će iz Pećinaca da traže da dodam i Popince i Putince. O svakom selu moramo da brinemo. I za svako selo i za svaki grad moramo da snevamo snove. I naša Srbija mora da ide napred. Da bi išla napred, moramo da budemo jedinstveni po svim ključnim pitanjima. I kada nas pritisnu, kada nam traže da se odreknemo svog slobodarskog duha, kada vidimo da bi mnogi voleli da Srbija ide sporije, mi u tom trenutku moramo da stisnemo zube i da kažemo: ne, ne damo svoje. Ne, ne damo svoje i ne damo na svoj narod. I ne damo svoju zemlju nikome. I gurat ćemo i radit ćemo i borit ćemo se da naša zemlja još brže napreduje nego što je ikada do sada napredovala. I to mora da bude naš odgovor. Malo pre kada ste svi izašli iz autobusa, ostao je Kamil Alijev sa mnom na ovom drugom spratu autobusa. I rekao mi je: što se nas iz Azvirta tiče, a vrlo je precizan čovjek i odlična je firma Azvirt, i hvala našim azerbejdžanskim prijateljima na tome što veoma dobro, veoma ozbiljno i veoma odgovorno obavljaju svoj posao. Rekao mi je: mi ćemo da stignemo do kraja 24. godine, ali to ne zavisi od nas. Od vas, predsjedniče, zavisi koliko ćete da naterate državne organe Srbije da rade svoj posao. Ako vi budete uradili vaš posao, mi ćemo pre kraja 2024. imati brzo saobraćajnicu do Loznice. A znate šta to znači za celu, ne samo Srem i Mačvu, za čitavo Podrinje, rekao bih, ali i za Beograd i Novi Sad, za celu našu Srbiju. I zato tražim od vas, u vladi Srbije, tražim od vas, direktora javnih preduzeća, da ne sedite u svojim kancelarijama, nego da radite svaki dan na tome da bi ljudi u Podrinju konačno mogli da dobiju najbrže moguće puteve, da bi mogli da dolaze novi investitori, da zaposlimo Podrinje i sa jedne i sa druge strane Drine i da možemo da im garantujemo opstanak na vekovnim ognjištima i da nam više ne dolaze u Beograd, Minhen, Vičencu i sve druge gradove evropske. Moramo da ulažemo novac u siromašnije delove Srbije, a ne sve da završava u Beogradu. To je jedna od ključnih stvari, zato izađite iz svojih kancelarija, izađite iz svojih kabineta, na teren sa narodom, rešavajte probleme i da Azvirt može da gradi. Znam ja koliko je to teže i znam ja koliko nije lako, ali nije samo Beograd Srbija, važan je, ali nije samo Beograd Srbija. Srbija i Pirot, Srbija i Bajina Bašta, Srbije i Sombor, Srbije i Kikinda. Jednako koliko i Beograd. Ni za ovoliko manje nego što je Beograd. I samo vas molim da o tome vodite računa. Baš onoliko koliko su nam danas važni Ruma, Šabac i Loznica. Hoću da vam se zahvalim svima na tome što dobro prepoznajete probleme Srbije. Što dobro znate kada primimo udarac i bez naše krivice. I kada je teško Srbiji, što i tada umete da dostojanstveno i ponosito to nosite. Baš onako kako su to Srbi i građani Srbije uvek umeli i znali da nose. I zato vas molim da nastavimo da radimo, jer rezultati našeg rada najveća su kazna svim našim neprijateljima. Svaki novoizgrađeni kilometar autoputa je vaša i naša pobeda. Svako povećanje plate i penzije je vaša i naša pobeda. Svaki povratak bilo kojeg čovjeka iz inostranstva u našu zemlju je vaša i naša pobeda, to je pobeda i uspjeh Srbije. Za to se živi, a puteve, autoputeve nastavit ćemo da radimo i gradimo. Uskoro ćemo da krenemo u izgradnju bolnice, nove bolnice u Šapcu. Uskoro ćemo da uradimo put do Tekeriša sa šabačke strane, pošto neki koji su upravljali Šapcem nisu znali koliko je to važno za Šapčane. Gledat ćemo i neću da vam obećam danas, ali narednih dana ćete znati možemo li da radimo i put prema Mitrovici ili ne u najkraćem mogućem roku. Mnogo toga moramo još da uradimo
ali sve novo što napravimo i uradimo, od sebe ćemo tražiti i zahtevati još više. I ja to tražim od svih vas, da lestvicu podižete, da tražite još više, ali da uvek budete u svoju zemlju, posebno kada je teško. Mi rezervnu otadžbinu nemamo. Jednu jedinu Srbiju imamo, najlepšu zemlju, našu jedinu otadžbinu. Moramo da je čuvamo, branimo, štitimo, da je volimo i da je gradimo. Hvala vam na svemu, hvala vam na tome što ste i danas ovde u ogromnom broju. Hvala vam što volite i Rumu i Šabac i Loznicu, što volite svoju Mačvu, Srem, Podrinje, što volite našu Srbiju. Ja vas beskrajno volim i svima koji su sumnjali, beskrajno volim Srbiju. Srbija mi više od života znači i nikada neće moći da me pokore, makoliko to pokušavali. Neka živi naša Srbija, do sledećih pobeda, do sledećih kilometara autoputeva i brzih saobraćajnica. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Srbija, napred Srbija!